cela Ivanjica je pričala o tom skandalu. Sandra Čaprić opelješila imućnog biznismena, uzela mu 30.000 evra. Prijavio ju je policiji, podneo je tužbu prema pisanju domaćih medija, pevačica Sandra Čaprić, koja je u nedelju postala učesnica pete sezone Zadruge pre 10 godina, kada je rešila da se probije na estradi, ojadila je biznismena iz Ivanjice koji više od 35 godina živi u Austriji. Navodno, ona je iskoristila to što je taj čovek imućan, pa mu je iz kuće odela čak 30.000 evra. Odlično poznajem tog čoveka. On je mnogo dobar, cenjen i poštovan, ne samo u Srbiji i Ivanjici, nego i u dalekoj Australiji. Ona je videla da on ima novac, pa je iskoristila to što je angažovao na njegovoj privatnoj proslavi da peva i to debelo platio. Kad je videla da je galantan, zavela ga je, a on je sve učinio da joj pomogne u životu i karijeri, jer je verovao u njene iskrene namere. Najpre joj je slao novac iz Australije, da sredi porodičnu kuću jer mu je kukala kako nema, a potom ga je ubedila da dođe u Sidney kod njega, tvrdi izvor. Prema njegovim rečima tamo je nastao haos. Ona je uverila svoje roditelje i prijatelje da ide na turneju po Australiji, a to je bila laž. Bila je kod tog biznismena kojem je zagorčala život. Optužila ga je za nasilje, da bi mu na kraju ukrala pare i mobilni telefon. On ju je prijavio policiji i na aerodromu su joj uzeli sve što njemu pripada. Sad joj je zabranjen ulazak u Australiju, tvrdi izvor i dodaje da je biznismen podneo tužbu u Srbiji. Cela Ivanjica je pričala o tom skandalu. On ju je tužio i u našoj zemlji za prevaru. Nekoliko puta je dolazio na ročišta, ali se ona nije pojavljivala. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.